Ana Ćurčić pokazala čim raspolaže, pa zapalila socijalne mreže. Ana Ćurčić jedna je od omiljenih učesnica Zadruge 6 i dalje drži pažnju javnosti. Iako je reality završen, ona je veoma aktivna na društvenim mrežama, gde je danas podelila snimak svog novog stana, u koji se napokon uselila. A odmah potom fanova je obradovala novom, izazovnom fotografijom, koje su ostavile sve bez daha. Atraktivna zadrugarka pozirala je u izazovnom izdanju, a komentari su se neprestano nizali. Od lepote hejterima neće biti dobro. Kako sijaš? Ne treba ti Rolex. Ti sama po sebi vrediš. Goriš. Samo su neki od komentara ispod fotografije. Ana Ćurčić se fotografisala u crnoj kombinaciji, vrtoglavo visokim štiklama, a mnogi su zaključili da izgleda bolje nego ikada, te da je evidentno da je napokon srećna. Ana izgleda kao filmska glumica i sada je svima jasno zašto važi za jednu od najzgodnijih i najboljih beogradskih riba.